Moram pohvaliti Predlog zakona o potvrđivanju Hongkongske međunarodne konvencije o bezbednom i ekološki prihvatljivom recikliranju brodova iz 2009. godine. Ovo je vrlo pametno. Zna Zorana Mihajlović da će uskoro Srbija opet da bude pomorska zemlja i na vreme usvaja ovu međunarodnu konvenciju. Jer pazite, stvari se menjaju. Menja se i američka politika. Predsednik Wilson je 1918. godine u obraćanju američkom kongresu rekao: Srbija mora imati slobodan izlaz na more. I došlo je vreme da se to obezbedi. Idealno bi bilo od Karlobaga do Drača, bilo bi relativno povoljno od reke Cetine, od ušća Cetine do ušća Drima, ali za prvo vreme minimalno bismo se zadovoljili i sa obalom od Prevlake do Neuma. Od Prevlake do Neuma, Rističeviću, uzmi geografsku kartu pa pogledaj. Dakle, zbog toga mislim da je vrlo dobro što se usvaja, vidite koliko ste, pa niste ni papir štedili, čak ste nam ovo dali na engleskom jeziku. Ja da sam znao da će ministar Đorđević imati ovakvo inspirativno, dugo i temeljito uvodno izlaganje, ne bi gubio vreme da sve ovo pročitam, slušao bi njega. Ovako, pošto sam sve pročitao, nije mi baš bio mnogo interesantan dok je govorio.